Jeste ljudi, dobroši novi video, imamo hitnu intervenciju. Toni, koliko se nisi video sa ženom? Pa mesec dana, bio sam u Monaku. Gde ona živjela za to vreme, bila verna? Bila je verna u mionici sa roditeljima, brate. Sada snimamo prvi susret Tonija i njegove žene nakon mesec dana. Šta si radio u Monaku? Ilegalne radnje, brate, radilo se svašta, napravila se lova, kupila se i Markina na garderoba, boje su Versace, Roberto Colucci, Roberto Cavalli. Znači ovo će biti prvi susret Tonija i njegove žene ikada na YouTube-u. Ako stigne video, do koliko lajkova, Toni? Do... Brzo! 30.000 lajkova! Snimamo venčanje Tonija i njegove žene. Ovo će biti ujedno i prvi put da vidim Tonijevu ženu. Toni, ne smijem da je gledam, ne smijem u oči. Da je gleda ovako. Možeš da je gledaš samo, brate, onako iz daljine, brate. Ne mogu da verujem da se ovo deša. Pogledaj, nakon mjesec dana. Toni! Gdje si ljubavi moja, dizi, srce moje. Izvoli, ovo je jedan malo pažnje za tebe. Volim te najviše na svijetu, ljubavi moja. Kraljice moja, volim te najviše na svijetu, najviše na životu. Ne smijem da te gledam, Toni mi je naredio, kako se zoveš? Jovana. Poznali smo se 2018. On me je dodao na Facebooku. Moj Facebook. I počeli smo da se viđamo. I... Znači, Toni je preuzeo inicijativu? Da. Ali ti je rekao kriminalnu prošlost odmah ili... Sve. Da, bio je nežan i romantičan. I mnogo smo srećni i lepo. Na koliko dece imate? Dvoje dece. Pre dva dana mi je rekao tri. Da, ja ti je moj brat. A, ma ne moram sve da znate, brat. Ali je treći u planu. A, treći u planu. Antonio Montana, baby. Jel Toni izdržava sve ili ti se baviš nečem ovako inače, ili? Pa Toni sve. U Monako, brate, šta da ti kažem, brate, znači pošteno, vidiš, plikovi su tu, ko živi od kriminala, pojede ga magla, ide 2 metra ispod zemlja, pucaju mu stakla. Došla sam da ga podržim na boks meču. Da li misliš da će pobediti? Sigurna sam. Pokazat ćemo, brate, u ringu. Ali samo pobjeda dolazi uopšte. Pa pobjeda naravno dolazi. Toni je stigao, nisam želeo odmah da idem pod hejtera, pošto bi se prvo pomakljali u kolima. Želim da arena bude ovde, Toni je vugao. Moramo da ih udaljimo, da ćete vidjeti jedan od tih razloga. Ide šampionski šort, znači takmičenje 100% regularno. Idemo po hejtera, vidimo se. Šta ćeš prvo da uradiš kad ga budeš vidio? E šta da uradim, da ga izotvaram? Ide mi na kurac, bre, više, bre. Ala, stani, ala. Šta je bilo, bre? Stani. Prvi otisi u protivniku. Ma, brate, odvalit ću ga života. Sad nje da. Te 80% da ćemo dobiti. Koliko si spremao za ovaj meč? Nedelju dana, brate. Imali smo priliku da vidimo da je zaista i Toni Montana van individualnog treninga sa mnom, trenirao sa profesionalcem, svaki dan se spremao do ovog meča, dostigao je sam vrh forme, kaše i cigare ga ubile. Te ladan sok i tiče. I kukiba. Pravilo flex teama je da flex team ne sme nikada da izgubi, mi ćemo to malo, ne? Tako da, regularan meč će biti, izgleda opasno ovako. Pa delujem je, brate, onako agresivno, više agresivniji pa, nego ja. Lik je smešan, zaista. Razvalit ću ga, ulaj je za mene, ubiću ga, brate. Posle 3-4 minuta, je moj. Koliko kila imaš? 75. Brate, ugojio se 5 kila, ne istenamo mi sliko 70. Druže, jednu nogu si stao na vagu, jebem li ti. Ove rukavice su titani. Mnogo će više da ga boli kad ga udariš. Da. Ne gledaj tamo. Ne gledaj tamo. Rukavice što si dao bolje, ovo su bolje, znaš da ja treniram s ovim, to nema bolje rukavice. To je to. Dođi sam vidu u filmu Rocky Balboa. Osjećaj pre meča. Adrenalin, brate, pozitivan adrenalin. Ja sam mogu pozitivan. Suština borbe je biti negativan. Da bi ovaj mogao tu negativno... Da bi bio pozitivan. Ima smisla. A kako misliš da ćeš završiti hejtera? Krševom, brate. Desnim ili levim? Desnim ili levim. Pogled hejtera. To je od svakog lika glavica, brat. Ga polomim od batina. Izvoli na vagu, stani. To je to, šani si, nema vagi, samo stani. Znaš koliko smo Tompusa pobušili za ovo? Koliko smo Red Bullova kupili u zadnjih 3 videa? Znaš koliko smo dali toga za ovo? Ajmo. Meč se održava u poznatoj kategoriji, takozvanoj Toni kategoriji. Gano, moja kategorija. Oba protivnika jednake rukavice, oba protivnika ista kilaža. Hejter se nagojio ko krne. Oba boksera su prirodni i apsolutno bez ijednog steroida u svojoj krvotoku. Bokseri, možete krenuti ka svom uglu. Runda kreće za 20 sekundi.
ajmo to, ajmo! Krnju, znači lupaš ga sve vrijeme krnju, kad zaboravi da imaš samo zadnja rafa, prednja, zadnja rafa, i sam, a sad ga vodi prednju, samo ćemo, se brate. Nisi uplašio? Nisam, buraz, vidjet ćeš. Ma nisam, brate, šta ti je, ajde bre. Ajmo, ajmo! Borite se 5 rundi po 3 minuta, ukoliko se ne desi nokaut, jednoglaskom sudijskom odlukom, pošto je sudija jedan čovjek. Čekaj, pošto upravo sada dok gledaš ovaj video imaš priliku godine koja zavisi samo od tebe da li će biti iskorištena, pošto sam dao 50% popusta na sve pakete u Flex Teamu kao znak zahvalnosti od mene za sve vas na ovolikim pregledima i podršci na svakom video. Juče je prošao drugi dan uzastopni akcije i pogodite kakvi su bili prolazi u grupi, ne morate ni da pogađate 2 od 2 bez promašaja. A mi idemo dalje! Mi ti korupcija to ne primamo, tako da ovo boksera, rukujte se, boks može da počne. Runda 1. Toni! Mi se tu dalje svi. Au, kakav udarac Tonija! Au, još jedan! Au, još jedan u bradu! Au, još jedan! Ja sam se udario. Nije, ti si udarao mene. Gdje su sada te reči? Dođavamo, brzo da ćemo. Brzo. Jovana, nemoj da gledaš, nadam se da su ti oči zamagljene. Malo mi je teško, ali Toni će ga pobediti. Pobijaš se. Misliš da će ga pobediti? Da, mislim. Sad ćemo vidjeti. Idemo dalje, brzo. Wow, kraka! Overhead! Još jedan! Dobar Toni! Teo si da me ovdje zaboriš opet. Pa nije sam... Ne kontroliš se! Znaš, u probnom treningu, kada smo ja i ti trenirali, da, znaš da sam rekao da ćemo sigurno dobiti na ovaj ili onaj način. Po bratski mislim da smo došli do onog načina. Smo na ruku, ono prste, dobar, još. Jesam jača? Jesam. Okej. Okay. Gure, jače. Bacajmo desno, konstantno bacaj desno. Lokotirat ćeš ga, završit ćemo na sudu i ti i ja. Toni stvarno nije zeba. Au, rukavica. Druže, kao buzdovan. Desna, Toni, znaš da si desna jača. Desna, vezaj desno. Nakon 5 rundi, otpo 3 minuta. Prinuđeni smo da jednoglasnom sudijskom odlukom ovaj meč proglasimo nerešenim! Čestitajte lepo, nemoj sad, valjda ste se pomirili sada. Ja sam, brate. Živjeli ste se. Stani ovdje samo kroki, molim te da zakloniš. Tatski, svaka čast. Dobili smo nerešeno šatro. Ti bi bila dignuta ruka, nije ni skonto, sve okej. Okay. Tako da, bratski... Lekcij nikad ne gubi, brate, to je to. Meč je završen, let's go! Sanice, ni tam to čuješ. Sam se pe!
dolaze s namerom da izvedem hejtera brata i Tonija na ručak. U isto vreme pokušat ćemo da ih pomirimo, smirile su se strasti nakon boks meča. Kakav je utisak sad? Meni je top. Čekaj, probam, a? Čekaj, probam. Lako je, brate, u boksu biti jak, treba biti jak i nogama i rukama i glavom i štangom i ciglom, razumeš, tako da, eto, se pomirimo, brate. Koji su zamiski, koji su zamiski? Trodupli, brate, Jack Daniels, brate. On je inače prvi put u istoriji ovog restorana je naručio trodupli viski, to nisam znao da postoji dok nisam Tonija nagovorio da ga uzme. Znači, žena, koje vino pije? Pa belo, brate, čisto belo, brate, ali slatko belo. Tony Montana, inače, je prepoznativ po svom šarmu i pravi džentlimen prema svoj dami koji ceni. Ceni, skida svoju jaknu kad pada kiša, pljušti i oblači njoj jaknu, onda pokisne, a ona da ne pokisne. To je pravi Tony Montana, no fake. Čeli ste Tony šta je poručio, isto koji njegov pomoćnik, hejter ovde. Jede Karo koji na boks metu, ali skrok je ovde, standardan.